Predsednik gradskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije Miloš Todosijević kaže da su pokretu bile neophodne nove prostorije zbog sve većeg broja članova. Dodaje da pokret ima oko 1000 novih članova. Todosijević kaže da se ovaj pokret zalaže za obnovu ustavne parlamentarne monarhije. Mi želimo promenu od republikanskog na sistem monarhije. Mnogi od nas ne znaju, jer smo dosta mladi, pa ne znamo kako je to bilo u Kraljevini, ali je dovoljno da se podsjetimo samo da je Srbija u vreme Kraljevine bila veoma cenjena u Evropi i svetu. Nama je tu i danas mesto. Najbogatije, ekonomski najrazvijenije zemlje Evrope su Kraljevine. Mesto naše Srbije je u toj porodici evropskih Kraljevina. Takođe, smatramo da nema mnogo vremena za čekanje, jer imamo veliki dug i obavezu prema našoj deci. I želimo da ovim našim angažovanjem napravimo jedan veliki korak. Predstavljen je i forum žena pokreta obnove Kraljevine Srbije. Mi insistiramo na nacionalnoj i istorijskim korenima, opet se zalažemo i akcenat stavljamo na modernoj i bogatoj savremenoj monarhiji. Sve evropske monarhije su izuzetno bogate zemlje, negde nam se omladina odliva tamo, pa mi želimo da negde ostavimo za našu budućnost jednu tekovinu koja će da obezbedi bolji život našoj omladini ovde i našoj deci. Nove prostorije Gradskog odbora pokreta obnove Kraljevine Srbije nalaze se u ulici Knjaza Miloša. Gradski odbor ovog pokreta formiran je u Pirotu u novembru prošle godine.